ali zato ima slučajeva gde to je sad, ajde kažem, novija magija, na koju ja nisam ranije ovoliko nailazila, ali u zadnjih godinu dana je poplava toga, što i mene čak jako iznenađuje. A to je, na primer, da mi se javljaju roditelji jako često zadnjih godinu dana i kažu: otišao mi sin ili otišla mi ćerka iz kuće, ne želi sa mnom nikakav kontakt, godinu dana ne znam gde je, ne znam šta se dešava, blokirao me na telefonu, blokirao. Ja vidim da je to teška magija. I to je opet situacija gde je godinama u kući stajala magija. Oni to nisu osetili, nisu videli, nisu želeli, ne znam, i čekaju tu fazu da sin ili ćerka ode iz kuće, ne želi s njima kontakt, i to je toliko magijski da sam ja sa tom poplavom bila bukvalno iznenađena zadnjih godinu dana, da to nije bilo ranije toliko toga, da mi se ljudi žale tako. I postoji rituali s kojima može da se vrate roditeljima, jer strašna je tuga i bol jedne majke da dete ode iz čiste mira, bar kako oni kažu, iz čiste mira, da nisu se svađali, da nije bio problem, da neće čuje za majku. To je strašno teško za jednog roditelja. Postoje rituali da se ponovo javi ili vrati dete, mislim, to su sad već odrasli ljudi, ali kažem dete roditelju, eto. Evo,